borbu. E tako, kao što vidite, samo malo tišina sad. Kao što vidite, ja ovdje imam jednu maramu, je li tako? Uzmite ovako, povuste sve ruku. E tako, povuste, tako, i vidite, nema ništa, je li tako? Prazna, ok, znači nema ništa u mene, rukavu, ovu, ono. E ovako sad. Dajte mi vašu burmu. Ova burma košta neki milja. Kako ja vidim, milja. Milja, zapamtite, dobro. Milja. Uzet ću vašu burmu, stavit ću je otprilike ovdje negdje u sredinu, ovako. E ovako, uzmite sad burmu. Tako čvrsto držite i onda zateknite i dole ovdje. E tako. Vama, evo jedna kutija, ovako. Uzmite tu kutiju, samo se malo tamo odmaknite. Eto, vi držite vašu burmu, jel tako, zategli ste sve to, jel tako? Znači, pustite ovu samo ruku. Pustite ovu ruku. Ako nestane u slučaju, vi morate nam je to na 1000 maraka. Gdje? Ne, 1000. A nisam da ću mi onaj prebaciti od vas 1000 u ovu tu kutiju. Hajde otvorite prvu stranu kutije, znači burma je nestala, ovdje ja neću prilaziti kutiju. Otvorite elastike sve te. Tako. Stavite slobodno napad, samo uskraj tamo bacajte. Tako. Stavite tamo. Ba, slobodno, bacaj, hajde. Otvori tu, izvadi tu kutiju sad. Tako. Puste napad te elastike i kutije i sve. Samo uzmite tu zelenu. E, tako. Hajde sad skidaj te elastike. Tako. Izbavili smo jednu kutiju. Tako. Skidajte elastike, to sve bacite napad slobodno. Otvorite poklopac, izvadite sad tu kutiju. Hajde, tako. Otvorite elastike te sve. Tako, sve to, otvori kutiju, mogu izvaz sad u kutiju. E, lagano sad otvorite, polako kutiju, lagano, polako, gledajte. Milja, ajde, otvorite poklopac. Pogledajte. Zamisli, uzmi sad, digni maramu, povuci.